male stvari. Zdravo živo, ovo su male stvari i svima vama koji praznujete takozvanu srpsku ili pravoslavnu novu godinu, pa srećna vam i ova nova godina. A ja sam jako srećna što će danas sa nama u emisiji male stvari biti Mirjana Bobić-Mojsilović, moja draga koleginica, moram tako da kažem, jer ti si pre svega novinarka. Ne. Ja sam pre svega pisac, ali sam bila na početku svoje karijere novinarka. Tako je, pre svega si pisac, a onda slikarka, a nekadašnja novinarka, mada do skoro ti se prikazivala ova emisija Srećna Srbija. Da, pa dobro, to je autorska emisija. Znaš kako, to je kao kad bih rekao da je Zuko Džumhur novinar, zato što je radio Hodoljublje. Znači, svako može da radi emisiju iz vlastitog korpusa emocionalnog, intelektualnog i kreativnog, ali to nikako ne znači da je samim tim što je na televiziji novinar. Naravno, neću da kažem ništa loše o novinarstvu, pogotovo ne o novinarstvu kad smo nas dve počinjele, nego o novinarstvu danas imam da kažem sve najgore. Tako da me sramota da mi danas neko kaže da sam novinar. Zato ja uvek kažem, ja sam bila novinar, a danas novinara više nema. Profesija je degradirana, u kom smislu? Totalno, u svakom smislu. Izvijam se što za Srpsku novu godinu ovako počinjem ove male stvari, ali jeste degradirana, znači neškolovani, pokupljeni iz salona za lepotu i za masažu, nepismeni, neobrazovani, ceo koncept novinarstva je nebitno šta se piše i kako se piše, samo da imamo klikove. Znači, i s druge strane, jedna novinarstvo je postalo tako očigledna sluškinja propagande, svake propagande, da je to sramotno za pomisliti da to može da bude zanimanje. Ali s druge strane imamo jedan, izvini, drugi divni fenomen, a to su mnogi ljudi koji liče na nas i koji su sami odlučili da tragaju za istinom i objavljuju kako znaju i umeju na društvenim mrežama. To se zove građanin novinar. I to spasava svet od totalnog ludila i od apsolutne robije neistine i laži u kojoj je svet bio zatvoren do skora. Da, da, misliš na ove mainstream medije globalno. Naravno. Međutim, sad sa svim tim mišljenjima koje se plasiraju preko društvenih mreža, gde također ima i gomila nebuloza i budalaština i praznoverja, sad isto, kako da se sad jedan normalan čovek danas izbori sa svim tim mišljenjima i kako da izabere ono u što će stvarno poverovati? Ovako, prvo, ne sme nikako da gleda zvanične medije. Znači, ko meni kaže da je nešto čuo na CNN-u, pa ću pričati sa mnom, kraj, ja ne razgovaram s tim ljudima. Znači, za istinom se traga uvek. Svako od nas treba da traga za istinom. Naravno, od mere obrazovanja, pameti, radoznalosti, istinoljubivosti, zavisi i to gde ćemo tragati, za čim ćemo tragati i kad ćemo pomisliti da nam je traganja dosta. Mislim da pravim ljudima traganje za istinom nikad ne može da dosta. Ali ti si jednu interesantnu, ti sve što si rekla interesantno i viralno, ali izdvajam jednu stvar kad si rekla da ljudima danas više nije ni stalo da bilo šta znaju. Sad tu ne pričamo samo, sad ne pričamo tu ni o novinarima, ni o medijima, ni o zvaničnim, ne, nego prosto kako ćemo mi sad da znamo šta je istina i kako da živimo i šta su uopšte pravila, jer mislim jednostavno je lakše kad negde u nečemu ipak postoje pravila, kao što se u vreme kad smo mi odrastale znalo. Pa kako sad, zašto je došlo do toga da ljudi ne žele više ništa da znaju? I kako će s tim da žive? Zato što im se ruši ceo vrednostni sistem. Vrednostni sistem ili sistem znanja. Ljudi ne mogu da shvate da ovo što sada živimo jesu biblijska vremena i da moramo sve da revidiramo. Znači, sve moramo ponovo da učimo. Ono što intuitivno osjećaju pametni ljudi, pametni, mudri, da kažem, to je da ima mnogo laži i intuitivno osjećaju gde su prevareni. Gde će naći istinu, to je naravno veliko pitanje, ali to je proces traganja. Mislim da su obrukane, svi veliki sistemi su obrukani u poslednjih 5-6 godina. Misliš da su se obrukali sami ili ih je neko izvrgavao tendenciozno ruglu? I jedno i drugo. Mislim, oni su obrukani zato što su pristali da učestvuju u propagandi, u laži. Da ne pominjem koji su sistemi, ali... Misliš na medijske sisteme ili na društvene? I na društvene, i na filozofske, nešto god hoćeš. Jer vlasnici i istine, odnosno činjenica koje se plasiraju u javnost,
su isti oni koji nam kreiraju ovaj matriks u kome živimo. Nauka je u vlasništvu onih koji je finansiraju. Medijska istina, odnosno ova svakodnevica je takođe u vlasništvu onih koji su vlasnici medija, a vlasnici su i nauke, i banaka, i ratova, i oružja. I novog moralnog sistema. Da. Šta je taj novi moralni sistem? Pa evo, to je jedan čisti satanizam, čisti okultizam. To je pre svega udarac na monoteističke religije, pre svega na hrišćanstvo i na hrišćanske vrednosti. Čime sad konkretno, da kažemo, se to apsolutno dešava? Apsolutno u svemu, tamo gde je sve relativno, tamo nema moralnog zakona. A gde nema moralnog zakona, nema razlike između dobra i zla. Da. A čovek je biće dihotomije. Znači, ne možemo da odredimo da li je nešto dobro ako ne vidimo šta je zlo. Ako je zlo, ako kažemo za zlo, pa okej, nije možda toliko zlo. Da. Mislim, promovišemo ga tačnije. Mislim, naravno, promovišemo zlo i relativizuje se. Da. Znači, evo sada, pre nekoliko dana je otvorene su kapije kanalizacije novog svetskog projekta, poretka, sa ovom aferom Epsteinova lista i Epsteinov spisak. I sad dozvoli mi da objasnim samo u tri reči o čemu se tu radi. Znači, to je jedna sutkinja američka je posle 6 godina, 7 godina molbi i kukanja celokupne alternativne zajednice i ljubitelja slobode da se otvori priča o Epsteinu koji se Kobajagi ubio sam i Ghislaine Maxwell koja je osuđena na 20 godina robije zbog pedofilije. Oni su, znači, i seksualnog ropstva, da kažem. Oni su dovodili decu i devojčice na razna ostrva, kuće i tako dalje, koje su bile Kobajagi u vlasništvu Epsteina, da bi sa njima seksualno opštili pervertirani pedofili koji vladaju ovim svetom. A onda ih je Mossad i CIA snimali i tako su svi predsednici, mnogi, da ne kažem svi, predsednici država, vlada, ministri, senatori, crkveni velikodostojnici, članovi kraljevske porodice bili ucenjivani da sprovode agendu ovu u kojoj mi živimo. To je agenda laži. To je agenda mržnje prema Bogu, to je agenda mržnje prema čoveku, to je agenda eugenistička koja ima za cilj da pobije 7 milijardi ljudi do 2050. godine na ovaj ili onaj način. Da. Naravno da u svemu tome, u toj laži i prikrivanju zločina učestvovali mediji, učestvovao Hollywood, učestvovale su zvezde, muzičke, sportske i tako dalje. I sada je to krenulo. I na listi je od Bill Gatesa do ne znam ja koga. Drugim rečima, razotkriva se. Da li misliš da će zlu da dođe kraj? Naravno. Zato što dobri Bog neće da dozvoli da ovaj luciferijanski sistem odnese poslednju pobedu. Mislim, ovo će tek šokirati svet. I onda kad da se vratim na ovu prvu tezu, šta je relativizacija? Relativizacija, znači ti isti koji su krili to što se decenijama događalo, to nije, znači, od prošle godine, to je decenijama. Oni su, dakle, oni su pokušali da proguraju, mnogim državama su progurali spuštanje granice za seksualno opštenje sa decom. Znači, to je... Na koliko godina? Sada na 12, na primjer, u nekim zemljama. Ali to je vodilo sve ka dekriminalizaciji pedofilije. Ali zašto tolika pedofilija? Kako ti to objašnjavaš? Pa zato što je, znači, Satan, to je znači, satanski cilj da obezboži čoveka, da ne govorimo, da udarac na dete, to je totalno okultni, drevni koncept. Davanja dece, žrtvovanja dece Bogu Molohu ili Balu, to je još iz asirsku doba i tako dalje. Mislim, ljudi ne žele to da znaju, ne žele da znaju da su nas lagali razni, da su nam pretili, ne žele da znaju. E sad da se vratimo tom spasenju. Kako misliš da će dobro pobediti zlo kad je zlo ovoliko korumpiralo sve? Pa evo, ja kažem sada, ljudi će da... Otvorila su se ta vrata
čistilišta, da kažem. I sada ćemo videti ko nas je sve zamajavao, lagao, ko je zločinac kome smo tapšali gledajući ga na dodeli Oscara i tako dalje. Zašto su, da sada pređem na to, znači i američki izbori su pokradeni, onda kad vidiš da su tamo pokradeni, pa pokradeni su svuda. Da. Tako da, to je jedno unižavanje ljudskog bića na svim planovima. A kako ga vraćamo? I pitala si i kako da dođemo do istine. Pa znači, zdrava pamet, logika naših baka i deka, ono što ti kaže intuicija. Jer mislim, mi smo i savremeni čovek je vezan za ekrančić telefona, da ne bi njegova intuicija njemu rekla, ej bre, to je suština, to je odvajanje od ljudskog i božanskog u sebi. I to je poenta. Znači, slušaš intuiciju, uključiš logiku. Da li je normalno da za ženu godine sveta bude izabran muškarac? Ako to prihvatiš, izvini, pa budi u tom grotlu. Da li je normalno da gledamo na Instagramu, na onim reelsima, da neki ovaj woke psihopata koji je u transgender trenutno projektu kaže želim da postanem žena, da mi ugrade matericu, da bih mogao da budem prvi transgender koji je ostao u drugom stanju i abortirao. Znači, šta je to? To je jedno ludilo. Da. Zadatak intelektualaca, ovih koji su se osvestili i koji su, da kažemo, u nekoj vertikali, je da govori ove stvari. Da kaže ljudima, nisi lud ako misliš da je to sramota i bruka i zločin. Nisi nenormalan. U čemu je fora? Zašto moramo da budemo moderni? Da. Šta je ta modernost? Modernost je u stvari stajanje, dobrovoljno pristajanje da budeš u stadu ovaca koje vodi neki manijak na klanje. Mi ovdje često pričamo o partnerskim odnosima i sigurno ćemo i o tome da pričamo, pošto mislim da si odličan sagovornik s obzirom na tematiku skoro svih tvojih knjiga pa i tvojih slika. Međutim, hoću malo se vratim na mlade, jer oni su nekako, možda je lako nama iz generacije X i starijima koji smo imali neku normalno odrastanje i mladost i zrelost i sisteme vrednosti, da kažemo upre, ovo je normalno, ovo je ne, ovo je logično, ovo je nelogično, ovaj laže, ovaj priča istinu. Ali mladi, šta ćemo sa mladima i šta ćemo sa mladošću koja je također precenjena, sad to je u nekom drugom smislu reči. Kako da te mlade mi odvojimo od tog telefona i od bukvalno toga da im se mozak samo vrti u krug kako ono scrolluju, da oni nemaju kad ni da razmišljaju. To jeste cilj slike. Da, to je taj neprestana povorka slika, ta lokomotiva slika koja ti zaokuplja pažnju. Znači, naš jezik se suzio. Znači, ti kad pogledaš kako danas govore ljudi, da jedan pojam označava 500 stvari. Znači, to je siromašenje jezika, to je manja komunikacije, to je jako mnogo tuđica koje je isto u našem kolektivnom i ličnom nesvesnom ništa ne znači, ali tako? Znači, to je... Znači, reči iz stranog jezika pozemljene, da. Tako je. Koje podrazumevaju, a ne označavaju ništa konkretno. Znači, to sve služi sužavanju, kako bih rekla, opatuljivanju jezika. Kada opatuljiš jezik, opatuljiš mozak. Sa opatuljenim mozgom mogu da ti rade šta god žele. Pitala si kako mladi? Pa mislim da je to je jedan globalni projekat. Jer u stvari nismo mi cilj velikog brata, nego naša deca i njihova deca. Da oni budu vlasništvo sistema koji im određuje kako žive, kako se oblače, šta rade, koliko se drogiraju i da nemaju decu. To je cilj. To je cilj. A znači, mislim da... Kako misliš da će se postići cilj da nemaju decu? Kroz lansiranje otuđenja i te samodovoljnosti ili misliš da će možda i nekim, da kažem, hemijskim... Jedno i drugo. Pa evo, dokazano je da u ne znam koja sva pića stavljaju u plastiku koja je ona, držač... Vode, na kraju krajeva. Vode ili pića. Stavljaju nešto, neku hemiju, neke molekule koji utiču na promenu hormonalnog statusa. Zato
Zato, znači, to je dokazano da su ribama u nekom eksperimentu uspeli da povećaju mužjacima broj ženskih hormona. Da kažem, nisu postali žene, ali su prestali da budu muškarci. Smanjuje im se verovatno testosteron. Da. I to je u stvari, mislim, toliko je široka tema. Ali mislim da je i feminizam zloupotrebljen i da je učestvovao u tome. Kako je feminizam zloupotrebljen? Zloupotrebljen je, zato što od prirodne potrebe žene da govori, jer ti se baviš time, neurolingvističkim programiranjem. Onda ti sigurno znaš da žene imaju u nenormalno većem procentu su imale problem sa štitastom žlezdom zato što im je kulturološki i tradicionalno bilo zabranjeno da govore. Da. Njihov glas se nije čuo. Znači, iz prirodne potrebe žene da govori i da učestvuje u odlučivanju o životu, ona je postala ratnica protiv muškarca. I to protiv alfa mužjaka. I zato mi imamo feminizirane muškarce 70 godina kasnije, do duše. Da, da, da. Ali hoću da kažem, sve ide ka tome da ljudi više ne rađaju i da rađenje bude u rukama onog što je, kaže, you're going to eat the bugs. Onaj bred, to su satanisti koji mrze sebe, onda mrze ceo svet. A šta to znači? Ješćete? Bube. A, bube. To Klaus Schwab, to su nacisti, drugi svetski rat nije završen. Ljudi nacisti vladaju svetom. Da. I projekat eugenike, znači oni žele da vladaju konceptom rađanja. I oni se igraju Boga. To znači da će surogat majke po celom svetu biti zapravo ozvaničena. Ne samo to, nego ne znam da li si čula, ali napravljena je ogromna farma sa veštačkim matericama. Jesi to videla? Nisam to videla. Pa to je tako strašno. To je, znači, sve što smo gledali u science fiction filmovima i misli da su ovi bili na nekom meskalinu dok su pisali. To je deo plana bio, u stvari. To je deo plana. Deo projekta. A pitala si kako za decu? Pa deci, znači, treba prvo da im posvetimo vreme. Evo, gledaj, sad smo dotakli jednu jako bitnu temu. Pod uslovom da oni hoće da nam sada to svoje vreme daju. Ne govorimo o adolescencijima. Kad stignemo do adolescencije, to je već kasno. Da, jasno, jasno. Ali zamisli ti majku koja neće da doji dete da bi imala bolje grudi. Koja neće da rodi dete da bi mogla da nosi bikini. Da. Znači, to su sve totalno izokrenute kao čarapa koncepti života. Onda, majke čiju decu gaje neniz. I videla sam, odnosno guvernante, ili kako bismo mi to rekla, kućne pomoćnice. Dadilje. Kućne, dadilje. I gledala sam sad pre nekoliko dana, što je jako zanimljivo sociološki da posmatraš kako ne ovo najveći bogataš, ali svako ko ima bar malo više love od proseka, na primjer u Velikoj Britaniji, imaju neniz. Neke majke, neka deca, te neniz zovu majkama. Da. To je, znači, ako nemaš kontakt, ako detetu, što je rekao Raša Andrić pre nekoliko dana u nekom intervjuu, kako je ostao normalan, tako što moja majka Bojana Andrić, koja je inače jedna sjajna žena i urednica na RTS-u bila, Trezor je inače njen projekat, kaže svakog dana da nam doručak i dok mi doručkujemo, ona se sprema, pročita nam po jednu priču. Očevi i majke treba svoju djecu da drže u krilu, da ih vaspitavaju, da im svake večeri, da ih oni stave u krevet. Ja sam uspavljivala svoje dete i čitala i pričicu svako večer. I zaspijem uz pričicu i počnem da buncam i onda ona kaže mama, mama, nije tako bilo. Tako je. Pogrešim. Hoću da te pitam, sad hoću milion toga da te pitam, a emisija ipak traje određeno vreme, a i ti imaš svoje obaveze. Tako što to se feminizam okrenuo zapravo u neku vrstu suprotnosti, tako se i ta seksualna revolucija, po tvojom mišljenju, zapravo pervertirala, odnosno izopačila. Zapravo velika stvar za žene je bila ta seksualna revolucija koja se desila 60-ih godina prošlog veka. I na koji način je sada zapravo žena tretirana s obzirom na sve slobode koje je ona dobila? Tema je toliko velika i toliko značajna. Znači, hoću da kažem, za ženu je bilo, da, značajna seksualna revolucija, pravo da može da se razvede, pravo da odlučuje o sopstvenom telu, a ne da joj crkva ili opština ili ne.
Međutim, sada smo došli do toga. To je meni najstrašnije. Znači, 150 godina posle feminizma mi imamo ženu koja je pretvorena u sopstveni polni organ. Da. Ti si imala one pusi rajac i ono ogavštinu da nose kape roza boje koja kao podsjeća na ženski polni organ. I glupi ljudi diljem sveta su zbog toga da bi bili moderni, prihvate žene. Da, da. Prihvatilo je to. Prihvatiš Madonu jednu sa tistu. Hoću da kažem, da se vratim na ovo pitanje, kako deci da objasnim, kad bismo svakog dana na televiziji u školama jednom nedeljno imali nekoga poput mene ili drugih sjajnih ljudi da ode u školu i da mi kaže, ej, pa nije u redu biti moderan. Da, da, da. Nemoj da budeš moderan. Zašto su nam deca tetovirana? Šta podrazumevaš sve pod biti moderan? Pod tim ne podrazumevaš toliko samo odevanje, nego pre svega mindset. Naravno, ali dobro, odevanje je iskorišćeno. Da, hoću kažem. Hipererotizacija. Da. Zašto devojke izgledaju kao porno zvezde? Zašto se na tele... Znači, sve je povezano. Ali to je isto deo projekta. A naravno, to je povezano i stigli smo dotle da nam je jezik javne scene promenjen. Da. Znači, ako ti imaš psovku, pominjanje polnih organa, da, ekskretorija ljudskog tela, ako u reklamama imaš, evo ti, šta je strašno. Znači, ranije kada su bile reklame za uloške, ili za tampone. Koristili su se neki eufemizmi. Danas ti imaš crvenu boju na... Da, ranije je bila plava boja. Ali gledaj, znači to je, da kažem, ginekološki pregled žene, odnosno svođenje svakog čoveka na telo. Da. To je suština. Mislim, to su teme o kojima treba pričaš doktor. Zašto je to bio deo projekta svetskog da se žena svede na seks? Objekat, odnosno, ne samo žena, nego i muškarac. Na telo i na prolaznost. Pa to je, a gledaj sada, sada je glavni koncept da muškarci ugrađuju zadnjice. Uopšte kult zadnjice. Znači imali smo kult lepog lica, kult prčastog nosa, 60-ih, kult punih usta, kult porno grudi. Da. I na kraju imamo sada kult velike zadnjice koju je promovisala Kim Kardashian i njena feministička porodica koja je potpuno u službi promocije svake agende koju su oni smislili, ali muškarci sa velikom znakom, to je homoerotizacija javne scene. Znači, erotizacija muškaraca. A, na ženski način? Ili kako? Za drugog muškarca. Za oči drugog muškarca. I ti sada imaš, osim toga, imaš normalizaciju prostitucije, odnosno prodavanja tela ili slike svoga tela. Da, da, da. Ti imaš muškarce koji se slikaju, mislim, izazovnije i seksualno eksplicitnije u običnim postojima na Instagramu nego žene koje su radile za Hugh Hefnera. Da, da. I to nije usmereno, znači, a pritom je koncept seksualne propagande, sve jedno je s kim vodiš ljubav. Ok, da probaš i to uče našu decu. Da. Znači, ja sam strašno protiv seksualizacije dece. To je apsolutno zločin prema duši anđela, prema pravu da odrastaju gledajući u bubamare, igrajući u školice imitirajući dobre rodne uloge svojih roditelja, baka, deka i tako dalje. A ti si, oni su doveli u Americi, pa to traje 5 godina. Samo sam ja ovdje o tome pisala. Dovodili su transgendere da čitaju deci u obdaništu priče i to se uvek završi striptiz tačkom ili igranjem na šipki. Imaš u Americi roditelje koji su toliko woke ili politički korektni, da su vodili decu na nedelj, umjesto da se igraju u parku, vodili su ih na otvorene kao... A što misliš, zašto ti roditelji misle da je to okej? Odnosno, zato što ti sad imaš generacije mladih roditelja koji su isto tako imaju izvrnut um i koji ne razumeju koju vrstu štete čine svoje deci. Hajde da im kažemo. Imaš i kod nas mnogo mladih ljudi koji imaju decu i koji gledaju telefon umjesto u dete i koji neće da doje. Rekla sam, pa mislim, da li ćeš da dozvoliš da tvoje dete
bez tvog znanja. I to je isto jedna stvar, ogroman problem. Znači, apsolutno su ućutkani svi oni koji su nakvarno transgenderizovani, deca, u prepubertetskom dobu ili pubertetskom dobu, a onda su posle godine od dve dana sa definitivno unakaženim telima shvatili da njihov problem nije rešen. Da. I krenuli su u detranziciju, znači da se vraćaju u pol. Onako kako su rođeni. Tako je. I oni su ućutkani. A sad zamisli da ti imaš u Americi, u Švedskoj, ne znam u kojoj zemlji, ovo već nije ni bitno, pravo da dete koje mu peru mozak od obdaništa do trećeg osnove, da on može da bira kog je pola i tako dalje, da jednog dana se naljuti na tatu i mamu, dođe u školu, učiteljica ga odvede kod pedagoga da. I kaže mu pa ti si u stvari su drugi pol. Da, da, da. I tako, i da imaju pravo da ne kažu roditeljima. Zamisli to, to je najveće, to je kako bi rekla, ono biblijska scena sa pokoljem dece. Je li to isto deo agende? Naravno da je to deo agende. I svetskog plana. Naravno. Onog plana o depopulaciji. O depopulaciji. Deo plana da o našoj deci odlučuju oni. A da o našem očaju takođe odlučuju oni, tako što će nas kljukaju ko zna čime. Da, mislim, da. Prozaci e sad, kako malo ćemo da se spasemo, Miroju? Tako što ćemo se preseliti u selo. Koje su to sada, kako da kažem, sile dobra? Znamo sada koje su sile zla. Hajde da ukažemo na sile dobra koje će da nadvladaju to zlo. Evo, sile dobra su svuda oko nas. Divni ljudi su svuda oko nas. Znači, pogledaš nekoga da pridrži deku koji prelazi ulicu, to je sila dobra. Vidiš nekoga ko komšiji kaže dobar dan, to je sila dobra. Vidiš nekoga ko kad izađe ispred svoje zgrade pokupi flašu koju je neko drugi bacio, to su sile dobra. Ali nama treba, mislim nama kao našoj zemlji, treba nam, kako bih rekla, sistemski projekat, kao ono, nije teško biti finiš, to sam ja smislila pre 20 godina. Dok si bila urednica kulture na RTS, to je bilo lepo, da, zaista. Da učimo i decu i odrasle. Čovjek se uči dok je živ. Nije niko, ako si pogrešno mislio, to ne znači da si nekog ubio. Da. Znači, možeš da se promeniš, možeš da postaneš bolji, možeš da naučiš nešto novo, možeš, ali šta nas spasava? Znanje nas spasava. Da. Ako znamo da je svaki Super Bowl u Americi najveća okultna svetkovina koja služi za slanje subliminalnih poruka i neurolingvistic programming, onda ćeš to da gledaš drugim očima. Da. Onda ćeš te zvezde da gledaš drugim očima. Na primjer, koje poruke? Ako vidiš da Robert De Niro kaže da hoće da nokautira Trumpa, mora ti bude jasno da ima neki razlog. Razlog za to je što je 1998. godine optužen za seksualno zlostavljanje maloletnice u Parizu i to je zataškano. Znači, De Niro je optužen. Naravno. Da definišemo da ne, hoću kažem, nejasno pa da su oni ili Trump. Pa ceo Hollywood je to. Pa da, nemoj bre, muškarci u suknjama, svi našpiniti. Kad vidiš to, ako malo znaš, bit će ti jasno u kom pravcu treba da gledaš. Iz svega ovoga što smo rekli, zapravo postaje prilično jasno zbog čega su partnerski odnosi danas u krizi, odnosno muško-ženski odnosi. Ali hajde da onda kažemo šta je to što ženama danas u stvari smeta da budu srećne i zadovoljne i da uživaju u svojoj mladosti koja je toliko precenjena, jer kad smo mladi toliko toga ne kapiramo. Da. Zašto mlade žene nisu srećnije? Šta one sebi zameraju? Šta njima treba? Pa mislim, njima i muškarcima i ženama treba uvek isto. Treba im ljubav. Ljubav, ali, tako je. Ali oni ne znaju da je to ono što im treba. Oni misle da im treba sedam pari cipela. Oni misle da im treba ta hrana za ego. Da budu voljene. Pazite, to je... Ja sam voljena, ja nikad nisam ostavljena. To su reči najčešće koje čuješ. Ja sam ostavljala. Znači, to je čist ego trip. Da. Najlepša stvar u životu je voleti. Druga najlepša je biti voljena. Da. Ali onaj ko nikad nije bio ostavljen i ko se time hvali, znači da nikad nije ni voleo. Znači, samo mu je ego bitno. Bilo mu je bitno da on pobedi u tom odnosu. Civilizacija je u stvari
natopljena epidemijom narcizma. Da. I epidemijom, naravno, egoizma. Da. To znači drugi ne postoji. Da. To znači oca i majku ćeš staviti u starački dom jer si vidio da to svi rade i bolite uvo. Da, nećeš da gubiš vreme. Nećeš da gubiš vreme. Tvoji prijatelji kada imaju probleme ne mogu tome davi, ja hoću samo ovo. Da. Znači, to je gubitak osjećaja za drugoga i zato su partnerski odnosi, a na tome je rađeno. Uh-huh. Jer je generacijama unazad, pa delimično je moja generacija javljeno, ti možeš sve, jači si od svega, ti si tvoj bog, ti si krojač svoje sudbine i ljudi sve to radi, ljudi u stvari rade, mnogo ljudi na svetu radi neki posao koji mrzi da bi zaradio pare, da bi predstavio sebe u svetlu u kojem misli da će dobiti više aplauza. Znači, tako. Ponovo... I to da bi se predstavio pred ljudima koje zapravo ne voli i do kojih mu nije stalo i koje ne vole njega i koje ne poznaje. Pa to ti je Instagram. I kojima je na kraju krajeva sve jedno. Da li ti imaš pet birkinki ili pa. Ovaj... I da li si srećna? Tako, i da li imaš dečka? Da, mrze, ali mrze svakoga ko izgleda srećan. A šta ćemo s tim? Sa tolikom mržnjom? Pa zato što je to je pušten je duh iz boce sa ovim komentarima na internetu. Znači, ovako, čovek je maltretiran 24 sata dnevno na poslu, porezi, parkiranje, cene, plaćanje itd. I onda je dobio jednu priliku da i on nekog maltretira. Da. A to je da kad zapališ cigaretu na ulici, ti neko priđe i kaže mene guši to. Ili da te maltretira u kafani ili da te maltretira na Instagramu. Da. I to je isto... režirano. Da, jesi ti na Twitteru? Ja sam otišla sa Twittera. Da, dobro, to mi tako i ličilo. Pošto ja nisam na Twitteru, pa ne znam. Ja sam otišla sa 103 ili 105 hiljada pratilaca, otišla sam 4-5 godina i sam videla gde to ide. I sad sam na Instagramu, ali na Instagramu sam jedino i samo zato što je to moj način da reklamiram umetnost kojom se bavim. Znači, reklamiram moje knjige, moju poeziju, moje slike i ništa. I Srbiju. I lepe stvari, lepe trenutke, lepe ideje koje mi padaju na pamet, sve u nekom majušnom mom pokušaju da spasem svoj svet, odnosno prvo sebe, onda i sve ljude oko sebe, tog nadolazećeg besmisla. Tako je. Umetnošću koja je predivna. U stvari, možda naši gledalci, možda im nije toliko poznato da si ti u stvari htjela da upišeš likovnu akademiju i da si otuda takav divan talenat ovaj, koji se vidi na tvojim slikama. I svaki put kaže moram da kupim neku tvoju sliku. Ovaj, i sad si poskupila gotovo sad više te plate, te novinarske plate. Nek ti podigne gazda trostruko. Vidjet ću sa Sašom Mirkovićem. Sa Sašom Mirkovićem, da. Možda da prijuš sebi. Šalu na stranu, znači, hajde da ja samo da definišemo šta je to u stvari onda dobra veza i srećna veza. To je kad vidimo i onog drugog i njegove potrebe, kad nisu samo naše potrebe u fokusu. Jer ako mi vidimo samo sebe, kako možemo da se uskladimo s nekim drugim? Dakle, šta je to onda dobra ljubav i prava veza, da kažem, i dobar brak, da kažemo, jer danas više ima razvoda nego... To je, ljudi se bune kad ja postavljam ljudima pitanje koji su u srećnim vezama da li su nekad pomislili da se razvedu. Pa to je zato što na to pomisli svako ko se ikada venča u današnje vreme. Prvo što ljudima u glavi, pa mogu ja i bez njega, pa šta me briga, pa ja ću se razvesti. Dobro. Pitanja u jednom. Dobro, ali pretpostavljam da su i ranije ljudi to nekad pomislili, ali samo u trenucima ono, kad im misli vrludaju dok piju neku kabezu, sami slušaju Barbaru Streisand. Mislim, ali nisu ozbiljno to uzimali u obzir. Zašto? Zato što su imali osjećaj odgovornosti. Odgovornosti prema porodici, odgovornosti prema drugome, odgovornosti prema deci. Nije ostajanje u braku nekada bilo inspirisano strahom od egzistencijalne nesigurnosti, nego odgovornošću. Ali da kažemo i uloge očeva i majke su bile drugačije. Otac je radio da bi dizao svoju porodicu, a ne da bi jurio sponzoruše po splavovima i imao 12 letovanja. Da. Naši roditelji su, ako je trebalo, jeli pire krompir da bismo mi jeli meso. Tako to su bili nesebični roditelji. Najbolji roditelji ikada jer su pokazivali više
ljubav i empatije nego njihovi roditelji koji su bili, da kažemo, od kamena. Da, njihovi roditelji, njih tek niko nije voleo jer je to tad bilo surovo vreme. Pa nije bilo pitanje ljubavi, bilo je pitanje opstanka. Opstanka, tako je. A ovde je iz pitanja ljubavi se onda s godinama pretvorilo u pitanje samoljublja. Šta ja hoću od života? Samo da dodam, izvini, jer zato što generacije, to što si spomenjala i ono na čemu si zapravo napravila slavu sa dnevnikom Srpske domaćice, to je kako su naše majke jele šije i one nožice dole, one pikljeve, ne zato što to volele, nego zato što od jednog pileta nisi mogao ili pačeta mesa da podeliš na celu porodicu. E sad, te žene su se žrtvovale. Da li se u generacijama, dobro, još u našoj generaciji je ta žrtva i ostala, dobro, ti si od mene ipak starija, ali svejedno i u tvojoj i u mojoj, ali da li sada mlade žene shvataju da je ljubav i porodica i materinstvo neka žrtva? Pa i muškarci. Pa ne mogu da generalizujem, ali hoću kažem ovako kao teorijski, mislim da žrtva ne postoji. Žrtva u smislu za drugoga. A da ću za sebe da se žrtvujem, da potrošit ću 10.000 evra da napravim veću ovo i izdržat ću sve operacije. Ja smatram da se žrtvujem za bolju budućnost, tako što ću s većim ustima i većim grudima da nađem nekog ko će da ima više para, pa će da mi daje još, da se još malo žrtvujem, da nadogradim i... Ali opet nema sreće. Ali problem je što sve to što je kupljeno ne donosi sreću. Ne samo to, nego ta patološka vezanost za materiju, za materijalno, za trošno. Divna srpska reč, trošno. Ono što se troši, a i novac je materija. Znači, telo i novac su dve fokusne tačke savremene civilizacije. Naravno, između toga stoji seks i ovaj... Hoću da kažem, taj seksualizacija javnog govora, odnosno izmeštanje seksa iz domena privatnog u domen javnog, u domen fokusne tačke koja je sada postala politička tačka non plus ultra. Znači da je to inverzija i da je politika sada ušla u bračni krevet. U kom smislu to misliš? U svakom smislu. Misliš na reality i na naslovne strane sa eksplicitnim scenama? Mislim na političare koji promovišu... Znači, ako je glavna izjava danas, ne ja sam Đoka ili Pera ili Mirjana, po zanimanju sam to i to, imam toliko i toliko godina, nego je moja glavna predstavljanja svetu, znate, ja volim seks sa muškarcima ili sa ženama, ili sa jednima i sa drugima. I sa decom. I sa životinjima. To je znači politička izjava koju promovišu političari, ovi glasnogovornici, ovog mraka koji se sruči. Novog svetskog poretka. Da. Dobro, e sad da se vratimo ženama koje uz kupovinu svega tog materijalnog, uz potrebu da budu još lepše i još mlađe, i dalje ne mogu da se domognu sreće. Zato što novac ne donosi sreću. Ali šta je to? Mislim, novac je problem kad ga nema, što kažu pa se oskudeva, pa ne može da se preživi. Ali kada imaš puno, pa još više, pa još više, apsurd je u tome da ljudi ne postaju, to su svetske istraživanja dokazala, da ljudi ne postaju još srećni. Naprotiv, njima sve više izmiče smisao. Hajde da to objasnimo svakodnevnom savremenom čoveku. Baš ti hvala na ovom pitanju. Baš sam danas juče pisala jedan tekst o fenomenu separea. To je za mene separe najveće ludilo. To nam je najviralniji video iz prošle emisije. Imala si jednu divnu izjavu u mojoj prošloj emisiji vezano za separe. Stvarno? Da, da, ali hajde ispričaj sad možda. Ali ću kažem separe, ideja separe je da ja sebe odvojim od vas. Aha. To je separe, odvajanje. Znači, zašto to radim? Da bi vama pokazala, vama svima koji niste sa mnom, da sam ja nešto posebno i specijalno. Onaj ko iole ima novac, i separe postoji jedan, kako bih rekla, društveni fenomen i kod nas. U klubovima i u restoranima. Da. Ali zašto ako želiš da se odvojiš od tog plebsa, od te jadne, tužne gomile, običnih i siromašnih, ideš u tu gomilu da bi se u njoj odvojio? To je paradoks ogromnog bogatstva. Zašto Bezos, koji ima najskuplju jahtu na svetu sa 37 kuvara i 12 restorana unutra, mora u Saint-Tropez da dođe na običnu ulicu kao da ide u običan restoran među običaj ljude
od kojih je opet ograđen, separisan sa 42 telohranitelja. Znači, to je... Zašto mora? Zato što mu je važno da se potvrdi. Ne, zato što su to sve... Džabe sam bogat ako nisam pokazao drugima, ali to hoćeš. Zato što su to gologuzije. Gologuzijski egoji. To je poenta. Zato što nemaju ništa u sebi. I morali su sve to na sebi. I prema tome, svaki genijalac sa srpske njive koji kaže ko vam bre, ja ću ovako, je za mene Kant današnjice. Sokrat, filozof, Albert Camus. Znaš kako, u današnje vreme materijalno i potrošačkog društva i svega toga ne možeš da zameriš ljudima što teže za postignuće. Međutim, neki teže, nekima to nije potrebno kao ovom našem srpskom seljaku, kome to nije ni trebalo da bi pokazao svoj značaj ili društveni uticaj. Ali oni koji su to želeli, šta je sada ishodište nekoga koji je napravio uspeh, postigao je cilj? Po mom mišljenju, ishodište je u duhovnost. Znači, a ne u još više materijalno, kao što ulaze ljudi u krizi srednjih godina. Ali hoću da tebe kao ono našu istaknutog mislioca, da kažem, savremenog sveta, da čujem. Ovako, prvo ti kažem, ovo malo pre nije bilo izlaganje protiv bogatstva. Tako je, znam, samo analiza. Znači, ljudi koji u sreći i radosti rade ono što vole, pa i zarade pare i u tome uživaju, super. Ja sam govorila o ideji prikazivanja bogatstva da bi nakranio svoj ego. Eto. Znači, jasno, ne misliš dobro o sebi. Ne, jasno. Naravno da je jedino rješenje duhovnosti. Naravno da je jedino. Jer vidi, telo, šta god da uradiš tom telu, ne možeš ga sačuvati. Ono propada. I ako imaš, kao što sam rekla u nekoj emisiji, to, ako imaš 100 miliona dolara ili 2 milijarde, ne može godina ti traje 720 dana. Traje ti isto kao meni. Vreme, sat. Vreme isto otkucava i na Rolexu i na ovom kineskom satu. E, pa to htete da kažem. Znam da si sebi poklonila za godišnjicu čega kineski sat. Ja sam sebi poklonila za višedecenijsku vernost samoj sebi kineski sat koji radi fenomenalno. I onda mi se toliko dopala ideja i naručila sam još jedan četvrtastog oblika, zlatni, koji mi je stigao sa AliExpressa i koji izgleda divno. I ja se tome radujem. Divno. Ja imam isto ovu kinesku zlatnu šoljicu koja mi donosi sreću. Nadam se da mi nećete zameriti što ja pijuckam kafu. Mira nije htela. Ne, ja sam ponuđena. Mi smo dobri domaćini, ali ja sam morala malo da, kako da kažem, podignem mentalnu snagu. Znači, izvini, da ne ostanemo nedovršene na temu odnosa muško-ženskih, jer je u vezi jedno s drugim. Sve je povezano. To je suština da je sve povezano. Ja sam, kad si rekla separe, pomislila da ćeš reći kako devojke danas traže muškarca sa separeom, što je isto tako tačno i zato ne mogu da nađu ni sreću, jer vrlo često u separeu ni sami ti koji sede da pokažu koliko su bolji nisu srećni. Ili vas neće tretirati onako, ne kažem im izuzetak, ali vas verovatno neće tretirati onako kako ste vi to od njih očekivali. Naročito ako ste došle onako oskudno obučene u duhu uzora koje smo komentarisale i tako se prikazale tom nekom svom budućem. Ne, poenta je da ko se loži to na materiju, na telo, on će i žene ili muškarce, nebitno, posmatrati kao aksesoar, kao deo opreme za predstavljanje u svetu. I to je znači jedan neprekidni virtualni korzo koji nas vodi gde? U strašnu zjapeću prazninu. Znači, duhovnost da se vratim i za mladiće i za devojke. A ja se nadam da će shvatiti. Da će nekako prirodno da shvate. Da nema veće radosti nego da imaš svoje dete i da ga maziš i voliš. Da to dete rasteš i da ga gajiš zajedno s nekim ko ume da te nasmeje. Da. S kojim zajedno pravi život. Zamisli život u kome dođeš, a sve ti je napravljeno. Da. Problem je što tu onda stvarno nema zadovoljstva. Vrlo teško ti možeš da prepoznaš koliko si srećan i blagosloven ako si ti sve dobio na gotovo. Da. I zato je ono što ti propagiraš da kad sam stvoriš, da je to prava stvar. Naravno. I što kažeš, ajde da malo prokomentarišemo opet fenomen sreće i tih savremenih Instagram uzora koje stalno negde putuju, a pre toga se ni od čega nisu umorile. Ti kažeš kako ti sebi u stvari daješ dozvolu i najviše se odmaraš onda kad si se pre toga od nečega umorila. Naravno. I najbolje ako si se umorio od nečega što voliš da radiš. Tako je. Ti voliš da pišeš, postigla si slobodu da pišeš. Jeste.
I onda kad odeš na odmor, ti se, brate, stvarno uživaš u tom odmoru. Ja onda samo čitam i uživam. Ali ne pokažeš nam gde si bila. Pa, pa naravno da ne, zato što smatram da je, kako ti kažem, imam toliko mere i osjećaja. Ponekad idem tu u Vražogrnce, a ponekad odem negde dalje, ali ne pokazujem zato što smatram da bi stvarno bilo suvišno da ja uđem u taj voz, da prikazujem i zrnce svoje moći, kad znam da neki ljudi jedva su spojili kraj sa krajem, ali ja i ne ludujem s tim. Hoću da kažem, duhovnost je... E to, htio da se vratim. Znači, duhovnost, to nas spasava od svake pošasti stvarnosti. Eto, sad preciziramo što to tačno znači. Evo, i mi kad smo deca bili, plašili smo se kazne i to nas je učinilo dobrima. Ako je život u kome imaš ideju da je sve dozvoljeno, a to je Aleister Crowley i to je prvi postulat satanizma, radi sve što ti je volja. Ne možeš da radiš sve što ti je volja jer postoji ono što se ne radi. Postoji razlika između dobra i zla, između svetla i mraka. Da. Znači, kad kažem duhovnost, to kažem, mislim na ovo. Znači, odmaći se samo malo od ovoga i vidjeti besmislenost života, na primjer, na Instagramu, osim ako ti to ne donosi pare, pa možda živiš od toga. Tugu ovih koji promovišu OnlyFans, znači da devojka pokazuje grudi ili ne znam što tamo radi, ali da zarađuje pare od toga, to je također jedan vid prostitucije. Pa i muškarci to rade. I muškarci, da. To sam rekla s ovim zadnjicama, s ovim slikanjem. Kako si to rekla, homo... Odmaći se od matriksa i ukapirati nekoliko vrlo bitnih stvari koje imam da kažem. A to govorim mladim ljudima. Može se živjeti i kad nisi u pravu. Od toga se ne umire. Toliko je divno i fenomenalno kad možemo da kažemo nekom drugom e, vidi, pa ti si u stvari u pravu. To znači ne moram da budem pobednik. Mi živimo u eri koja je promovisala to. Osvajanje teritorije. To da dođemo, osvojimo i poharamo. Mislite i to ludilo. I koliko hiljada ljudi, milijardi ljudi je u očaju što ništa nisu osvojili. A može se živjeti sasvim dobar i kreativan život i kad nisi prvi. Evo, pogledajte Novaka Đokovića. S kakvom gracioznošću, s kakvom zrelošću taj dečko je reagovao na svaku strašnu situaciju na koju je naišao samo zato što je čovek duha. Tako je, on je u duhovnosti. Ali zato što je čovek duha, pred njega su bile stavljene strašne prepreke. I kako on podnosi poraz? Učite deco od Novaka Đokovića. Da se može biti veliki u porazu. Da najbolji na svetu, najbolji, ima napismeno da ume da podnese poraz. Šmekerski genijal. Znači, duhovnost nas vodi ka tome da shvatimo da smo svi ovoliko mali, da život kratko traje, da trošimo uludo vreme baveći se glupostima koje će sutra da završe u kontejneru za đubre. A da li je potrebno u stvari da dotaknemo neko dno, da nam se negdje izmakne možda ono što smo radili? Tebi se dogodilo da si u jednom momentu ostala bez posla pa si gradila neku novu miru. Meni se to isto dogodilo da sam bila ostala bez prihoda. Tako da... Nekim ljudima je možda to okidač da shvate da se i ne mora biti najbolji, da se ne mora biti prvi i da ti ne mogu oduzeti sve, iako ti se oduzmu neke poslovne prilike. Naravno. Ali vidi, sad si me inspirisala na još jednu veliku temu koja je u vezi sa prethodnom. I lepo je razgovarati s tobom, s neki... Hvala, Miro. Meni je s tobom uvek zadovoljstvo. Gledaj, ovo kad sam rekla pobednici i ovo sad ti što si rekla, navelo me na još jednu misao. Znači, kultura pobednika je stvorila taj projekat da ja osvajem, moram budem najbolji, ako ne, moj život nema smisla. A drugi projekat koji je uvezan sa ovim je institucija žrtve. Da. I oni koji ne prihvate ideju da je okej biti i posljednji ponekad, pa šta? Ajde, diš se bre i počne iz početka. Oni prihvataju koncept žrtve i ti vidiš da je cijela javna scena, kad govorim javno, mislim globalnu scenu, podeljena na priču, ono, ja i jadan, šta su mi radili ovi. Ovi drugi su, uvek su mi drugi krivi. Cijela savremena psihologija je napravljena na tome da su tate i mama krivi za sve. Pa nemojmo.
Da, ali da, ali se sada radi i na tome da se prosto odlepiš od roditelja i da preuzmeš sobstvenu odgovornost odraslog i da se ne vezuješ za ulogu žrtve. Zapravo da treba da naučiš da sve što se nekada desilo, to više nisi ti. Ti ne moraš da budeš, da to bude deo tvog identiteta. Ali hoće kažem, kod tebe dolaze pacijenti sa konceptom žrtve zato što je to indukovano kao jedan kulturološki projekat poslednjih 50 godina. Žrtva. Da, da. Naši roditelji nisu rasli ni sa tim da bude pobednik, ni da je žrtva, ni da su tata i mama krivi, nego sedi bre i radi čoveče i vidi šta ćeš da radiš. Da li ćeš uveče da legneš, da spavaš sa lepim mislima ili sa lošim mislima? Da. E pa dobro, pričali smo o sreći, o muško-ženskim odnosima, o idealu, o novcu, o mnogim nekim stvarima. I ono, ja uvek pustim da razgovor ide tako da, što kažu, kvantno polje pošalje. Roman Reka. Najbolji mogući. Ja sa tobom uvek volim da pričam. A kaži mi, šta misliš da sada, evo, Sazvežđe svitaca je tvoj bestseller, koji je najprodavanija Lagunina knjiga u prošloj godini za samo 6 mjeseci. Čestitam ti na tome. Tu se baviš, kako ono kažeš ti, epidemijom usamljenosti. Da, i dilemama običnog čoveka, tako nekako. Jedna od mojih junakinja u tom romanu je influencerka na Instagramu. Svi ostali su ljudi u stvari koji pate od nenormalnog osjećanja usamljenosti, a da toga nisu svesni. Znači, ali će da osveste da im je potreban taj drugi. Naravno, to je priča usamljenosti. Izvini, znači imamo ono kao nisam dovoljan, znači imamo dakle tu indukciju nisi dovoljan, nisi dovoljno, onda imamo i ono dovoljan sam, ali to je onda izokrenuto, nisi dovoljan. Dovoljan si sam za sebe da bi mogao da uđeš s nekim drugim. Jer ako nisi dovoljan sam sebi, ne možeš da budeš u dobrom odnosu ni sa drugim. Ali neki put se zaboravi da ti treba da budeš dovoljan samo zato da bi ti mogao da uđeš u jedan zdrav partnerski odnos, a ne pa moramo se dotaknemo pred kraj smo i onog iz Anđela Čuvara. Zašto je opasno kad si nekom sve i zašto je opasno kad neko hoće da te poseduje? Evo, vrati se sad na svice. Evo da kažem, vidi, sad je počela da se emituje druga sezona serije Azbuka našeg života, koja je po mojim romanima, ali u ovu sezonu je ubačen roman Tvoj Anđel Čuvar. Znači, morate da pročitate, sve devojke moraju da pročitaju prvo, onda naravno i muškarici. Zašto gospodin, one što izgleda kao gospodin pravi, zapravo može da bude veoma pogrešan? Ma čim vam neko na prvom sastanku ili na drugom sastanku kaže ne mogu da živim bez tebe, zaljubljen sam u tebe, planirati život, nudi brak i tako dalje i tako dalje. To je prvi znak da nešto, to se zove love bombing, ti to znaš? Da, znam. Druga stvar je ako počinjate ucenjuje svojim besom i znači odvajate time od tvoje porodice, prijatelja, poslovnih... Znači, to u stvari isto radi Matrix. Matrix nam radi to isto. Odvaja nas od nas samih tako što nas odvaja od sveta u kome živimo. Vezani smo za... Što mi je ovo dobra teza? Za kompjuter. Kako da shvatimo da smo usamljeni? Odnosno, ti kažeš da tvoji junaci ne shvataju da su usamljeni. Odnosno, šta je to sve oko nas? Mislim, ja sam, na primjer, shvatila u jednom trenutku da je moj glavni problem usamljenost. Iako sam neprekidno okružena ljudima, iako imam bogat društveni život, hajde da kažemo svakodnevnom čoveku koji možda ne radi toliko na sebi, pa mu nije jasno šta mu se dešava. Usamljenost je, mislim, razloga ima naravno milijon, mislim da su ljudi užasno usamljeni, ali osvešćuju to onog trenutka kada iz ovog ili onog razloga dopuste nekom da im priđe samo malo bliže. Jer ta blizina drugog ljudskog bića, blizina, kažem, ona može biti fizička, može biti duševna, platonska, kako god hoćeš, može da bude i na daljinu ovu fizičku, ali to nema veze. Kad te neko dotakne, inspiriše, nasmeje i kad probudi u tebi osjećanje da je okej biti običan, to je big deal. Odnosno, ko sam ja bez svega ovoga? To je jedno od pitanja od milion dolara. Dobro, znači, moramo da dopustimo nekome i da nas možda povredi, da budemo ranjivi. U tome je problem, ja mislim, ove savremene agende o koje smo pričali. Da zapravo ljudi pobegnu iz odnosa pre nego što su se u njega stvarno i upustili. Iz želje, prvo da, što ti meni, pa ko...
narcizam. Pa znaš ti ko sam ja, pa ne možeš ti sa mnom tako. Zato što oni žele da zapravo ih niko ne povredi. A to je nemoguće. Ti ne možeš da uđeš u ljubavni odnos ako nisi ranjiv. Je li tako? Tačno. Tačno. Ne možeš da uđeš ako nisi ranjiv. Drugo, imamo jednu isto ogromnu, ogromnu temu. A to je panični strah od dosade. I onda, ako ti taj tvoj partner s kojim ulaziš u vezu ne napravi neku spektakularnost u prva tri dana, ti počinješ da zevaš i kažeš koji će meni ovo, je samo kamen oko vrata. Da. A ta ideja o dosadi je ideja o tome da mi moramo da budemo neprestano zabavljeni. Ne da sami sebe zabavljamo, nego da nas nešto ili neko zabavlja. Pa zato su svi okrenuti telefonima i scrollovanju. A najsrećniji su ljudi oni koji umeju bez frke ako treba da budu i sami i koji umeju sebe da zabave. A naše majke i bake su to umeli, umeš, heklaš. Da, ti inače i heklaš i štrikaš. Ma ne heklam, ali... Ali to si govorila da voliš da heklaš, da štrikaš. Ali ću da naučim da heklam, to hoću da naučim. Znači, to je ipak urbana legenda. Samo ti kažem da ja znam da heklam. Pa eto, ja sam da... Ja znam i da štrikam. Ja da štrikam, znam da kuvam, znam da pravim ovo cvetove od materijala, znam da porobim sebi haljinu. Da. Dobro, ma svašta radi. Da, da. Sam prekak jedan dan kupila cipele koje sam ofarbala akrilom bojem. Znači, ja znam sve i ne može mi niko ništa. Što bi rekao moj guru, Mitar Mirić. Jači smo od sudbine. Jači smo od sudbine. Da, ali dobro, Miro, moram da kažem, iako si tako idealna, moram još jednu važnu temu, jake žene. Ipak se nisi drugi put udala. Da li zato što nisi htela ili zato što si suviše jaka za jednog Balkanca? Znaš šta, to je jako kompleksno pitanje. Pitanje je privatno, ali mogla bi da te odgovaram. Izvini, rekla si, ali dobro, odgovori fenomenološki u ime svih nas koje se nismo drugi put udale. Pa ja mislim, evo najiskrenije, zašto bi mi verovatno neki psihoanalitičar uzeo 3 godine seansi, ja sam sama sebe izanalizirala i shvatila sam o čemu se radi. Mislim da se nisam udala, kad je bilo vreme da se udajem, naravno, iz nekog dubokog, intuitivnog osjećanja da bih time možda ugrozila moju ćerku. I apsolutno se ne kajem zbog toga. A s druge strane, mogu da kažem još jednu veliku intimnu istinu mog života. Razni ljudi raznima zavide na, ne znam, kolima, ovim, onim... Pa i na partnerima. Znate kako je neka našla nekog bogatog. Dobro, možda i to. Koji skida zvezde s neba. A znaš kome ja zavidim? On je kod kuće možda tuče. Ne. Ne, ko? Ja zavidim samo onim ljudima kojima je Bog dao da od rane mladosti budu zajedno i da zajedno rastu i porastu i da stignu do ovih godina, a da su ostali zajedno. Da. To znači da su prošli ceo spektar odnosna emocionalnih i da su na kraju postali prijatelji, a to je najvažnije. Ali to danas realno? Realno. Za mlade ljude? Ja, pa evo, ja imam prijatelje... Sa svim izazovima, eto, i dozvolama i slobodama. Imam jedne vrlo bliske prijatelje koji su se venčali pre jedno 6-7 godina, a moji su godina. Oboje su razvedeni i oni su, znači, u ovom, da kažemo, zrelom dobu uspeli da naprave taj odnos prijateljstva i zajedništva kao da su od uvek zajedno. Da. I nikad vidim, pa moje srce peva kao soko. Ali ja mislim da je možda za jednu jaku ženu i realnije da se uda u tvojim i još kasnijim godinima. Ne uda, da nađe jednu, kao da kažem, mirnu, srećnu partnersku vezu. Ti ako imaš nekog, ti mene zovi. Pa ja nego šta ću, pa i ti isto. ja neću da odbijem. Ali dobar čovek, znači to je zanimljiv čovek koji emituje dobru energiju. Da. I ja bih dodala onaj koji mene uspe da nasmeje. Odmah ću ga pogledati. Ne mora da bude zašto da ne? Ne mora da bude mlad, zgodan, bogat i uspešan. Mislim, čekaj, mladog čoveka to treba traži naša deca. Mislim, moja ćerka, hvala Bogu, udata od tvoje deca. Znači, ovo te namjerno pitam, znam da je to jedna od tvojih onih sentenci čuvenih koje su nametnute, da ako nisi uspešan i bogat, ne vrediš. To je tek, mislim, a kakvih ima genijalaca? Mislim, ja ih stvarno srećem svuda. Uostalom, mi smo žene koje imamo od čega da živimo. Nas muškarac ne mora da izdržava. Tačno. Ne znam da li se to pojavljuje kao problem. Ja kad sam te pitala za jake žene, ja sam u stvari htjela malo da prokomentarišemo fenomen tako velikog broja jakih žena po nekim parametrima koje su zapravo bez partnera.
Zašto? Da. Čega se to plaše muškarci? Ili se te žene možda plaše? Ovako, čekaj sad. Možda su naoružene. Znači, vrlo su ti ozbiljna pitanja. Jako je komplikovano da njih lapidarno odgovaramo u jednoj ovakvoj emisiji. Ali evo mogu da kažem šta mi je sad palo na pamet. Palo mi je na pamet to da žene poput nas, a ima ih mnogo, uopšte se ne smatram. Da kažem evo ovako, srpska žena je kreativna žena. Uh-huh. Ili balkanska žena, ne budem. Uh-huh. Mi možemo da izmislimo šta nam treba. Suštinski je muškarcima lako s nama. Ali muškarac danas, nažalost, također žrtva Matrixa, misli da nije bitno ko je on u stvari, nego kako izgleda. I šta, koje simbole moći i novca nosi na sebi. Kako se prikazuje. I zato takav muškarac privlači žene koje isto nemaju mnogo toga u glavi. To je poenta. Da, da. Da, ono to što on simbolizuje, on misli da je on to. A te da, drugi... mislim, ne može niko pije šampanja svakog dana. Ako, da. Možda i može, ali postaće alkoholičar, riknuće mu jetra uskoro. Tako da, ne može niko da letuje 365 dana godišnje. Pa da. Ne, mislim, možda može, ali ubiće se od osade posle 10 dana. Tako da, to sve zbog čega ljudi ulaze u ova politička, društvena, ekonomska i psihološka i emocionalna posrnuća, to je sve bezvredno. Hmm. Jer jednog dana svi ćete imati 80-90 godina, mislim, i na kraju ako ne budeš imao bliskog prijatelja s kojim ćeš moći da se cepaš od smeha, da pričaš viceve i da deliš neke uspomene ili da komentarišeš sve oko sebe, što si živeo? Tako je. I za sam kraj, jednom si rekla nešto lepo isto, kako lepoticama niko nije rekao, ti si stvarno, mislim, i ostala si lepotica, ali kad si bila mlada, čak znam da ti je to čak i ono vreme smetalo što si lepo izgledala, pa ti se osporavala možda ekspertiza i pamet i stav, da lepoticama niko nije rekao da će jednog dana da ostare. Da. Pa kako si ti u tom pogledu? Pa ja sam radila na tome dosta, mislim, na prihvatanju činjenice, ali je također istina da. Mislim da kažem, moja generacija, to znači mi klinci koji smo bili adolescenti 70-ih godina, mi smo mislili da farmerke i dugačka kosa i ono, da dobro džuskaš i da si vitak i da je to to. Starost nam je bila već ono, razmišljali smo da je starost 30 godina. Da. Naravno, niko ti nije rekao da ćeš ostariti, onda lepoticama isto, vrlo, vrlo redko lepotice dobijaju komplimente, to moram da ti kažem. Vrlo redko. Zašto? Verovatno se misle da se to podrazumeva, što? Da. Pogotovo od ljudi od kojih im je važno da dobiju komplimente. To je takođe istina. Tako je. Tako da to jeste jedan balast. Znači, mi smo živjeli u vreme u kojoj... Ja sam rasla u vreme kad su ono partizanke, odnosno bivše partizanke, a posle feminiskinje, debele, muške, obaljaste, ovakve, onakve, bile, da kažem, vizuelni simbol intelekta. Ti si imao umetnice moje generacije koje, ono, mislim, iz raznih oblasti idu apa drapa, ne peru kosu, imaju 30 kg više itd. A danas imamo suprotnost da one sve fizički izgledaju veoma erotizovano i atraktivno, ali nemaju zapravo ono drugo u glavi što bi trebalo. To je, znači, ponavljamo opet, ta nenormalna usredsređenost na telo i na izgled. Ne kažem, važno je da dobro izgledaš. Pa na kraju krajeva i ti lepo izgledaš i vitka si. Pogledaš se u ogledalo i kažeš nisi loša. Ali nije moj sad život da ja ne radim ništa drugo u životu, nego idem od salona do salona. Da. Ili da mi je... Uopšte ideja o tome da ti uđeš negde na neku premijeru, u neku žurku negde i da svi gledaju tebe. Pa to ako to nisi preživeo sa 20 godina, doživeo, stvarno je besmisleno zamišljati sebe u 60-im ili u 50-im godinama sa tom idejom da si ti glavna ličnost i da se sve vrti oko tebe. S druge strane, vraćam se opet na seksualizaciju. Naše majke i bake su mogle da odahnu u jednom periodu svog života, jer se od njih nije očekivalo da budu lepe i mlade, nego da budu divne i dobre i zato su one imale poštovanje. Da. Poštovanje porodice, muža, dece itd. I imale su ulogu, imale su mesto. Tako je. A mi nemamo ulogu. Znači,
Znači, bila si nekadašnja lepotica, nešto si radila, sad odjednom stiriš u neke godine. Oni javljaju već i tvoje deci da su prestare za nešto. A s druge strane, seks je jedino obeležje prava na život. Kao. Da. Da. Ako si seksualno aktivna, zato svi govore o seksu. Zato svaki intervju, ja ne mogu da verujem šta ljudi pričaju, koliko puta imaju seks nedeljno i na kojim mestima. I, mislim, to je stvarno... Naročito ljudi u određenim godinama. Ma uopšte šta me briga za tvoj seksualni život? Mislim, rasle su generacije, svet je postao voleći seks i ne pričajući o njemu. To je I kako suština. Ćemo sad mi sa što starimo i muškarci i žene? A šta što starimo? Kakve veze? Duh ne stari nikad. Da. I to je suština. Idemo u duh. Idemo u duhovnost. Sa Mirom Bobić Mojsilović priči nikad kraja, ali zato ćemo da čitamo tvoje knjige i da gledamo seriju i predstave koje su nastale po tvojim delima i da te pratimo na Instagramu. Hvala što si pričala o malim, a velikim stvarima za Hype televiziju i vidimo se ponovo. Hvala tebi, Snežana. S tobom uvek nešto drugo ima da se priča. Znaš što moram kažem još nešto? Retko je, znači, mislim, bar je meni jako retko da nađem inspirativnog sagovornika, pogotovo u medijima. Hvala. I ti si super. Hvala tebi na ovom divnom razgovoru i što si me inspirisala. Ako sam pričala malo više, vi ovo svećite. Meni je uvijek žao da sečem kad imam ovakve sagovornike. Hvala puno. Bila je to Mirjana Bobić-Mojsilović. A vi, ako ste nešto propustili, pogledajte na YouTube-u i naravno obavezno nas pratite na našem portalu Hype TV i na društvenim mrežama. A oni koji su u Bosni, oni mogu da prate i naš tamošnji kanal Hype TV BiH. Prijatno i sve najbolje. Male stvari.